Udruženje za zaštitu životinja Čarna osnovano je u avgustu prošle godine, dakle nepuni godinu dana postojanja ovog udruženja u našem gradu. Evo, oni se sada pripremaju za jedan ozbiljan projekat koji bi trebalo da traje narednih 7 meseci. Tim povodom sa nama u studiju je Zorica Popović, članica udruženja Čarna. Pa za ovo kratko vreme mi smo zadovoljni šta smo do sada uradili. To je jako bitno, godinu dana. Tako je, tako reći. Evo, u avgustu će biti godinu dana. I moram samo da napomenem da se mi finansiramo od članarina. Od tih skromnih. U samom udruženju, dobro, imate ljude koji vas prate i koji će da gledaju vaše aktivnosti preko društvenih mreža, ali kakva je situacija u samom udruženju što se volonterati? Od 11 do 13 časova, što je jako neprihvatljivo za radne ljude koji rade, koji moraju da uzmu slobodan dan ili već kako da odu gore. Mi smo se zalagali da to bude neki neradni dan i direktorka sadašnja je dala nam dozvolu, odobrila nam je na neki način da mi možemo subotom otići sa svim koji su zainteresovani, znači građani moraju da nam se jave i možemo uzeti sa određenu količinu hrane, pet shop kod Prila, pet zona, imamo tu i razne pekare kao što je Bucko, Nana i jednostavno pomenula bih jednu englesku organizaciju koja svako Balkan Underdogs, koja svakog meseca redovno šalje do baš udruženja, da se posvetimo malo projektu koji je jako važan segment sad. 26 tih pasa, znači nakon sterilizacije ti psi će ići kod nje, ona se zove Marija Grbović i njen suprug koji podržavaju naš rad i svi ti 26 pasa nakon sterilizacije će moći da se oporavi prema psima i takođe u okviru tešnjerskih večeri imat ćemo štand na kome će uz kaficu, uz piće, uz keksiće za životinje naši volonteri razgovarati sa svim onim koji budu zainteresovani o problemu, šta misle o sterilizaciji, da li je to greh, kako kažu greh je, nije greh, a greh je baciti male štence u nedođijama u šumi da umiru u najstrašnijim mukama. Znači, veoma je bitno da za ovih 7 meseci dopremo do svesti ljudi da počnu da razmišljaju o tim napuštenim životinjama i da se krene sa otklanjanjem uzroka. Pomenuli ste i zakon. Da li očekujete da će nakon svih ovih aktivnosti koje su predviđene projektom vaše udruženje da oživi na onaj način, verovatno kako ste zamislili na samom početku, da ćete imati i više volontera i više članova, ali i da će ljudi da imaju malo drugačiju svest i drugačije razmišljanje? Da krene na otklanjanju uzroka. Ne može to preko noći, znate. Korak po korak, ali se može doći do cilja. Ali mi nećemo odustati, mi idemo dalje. Mi ćemo nastaviti, bez obzira sa ovim projektom što imamo samo odobrenih 26 sterilizacija, mi normalno nastavljamo i sa našim. Informacija sada od ljudi generalno, kada pričate sa njima vezano za vaš rad i zapravo za vašu ideju? Pa, interesuju se i nadamo da ćemo u okviru sad tešnjerskih večeri, kada će biti velika gužva i veliki broj građana i mi ćemo imati štand koji će trajati svoje vreme, dok traju tešnjerske večeri, bit će naši volonteri i non-stop ćemo pričati o tome i takođe će biti projekcija filma, samo ne znam tačno koji će biti, ali će biti prizor iz nekog života psa, da malo dopremo do svesti i deci i ljudi i nadamo se da ćemo dosta toga uspeti. Vidjet ćemo na kraju kad... Ništa drugo ovaj projekat, da ih podstakne na sve to, rekli smo, evo, tešnjerske večeri su neka prva aktivnost, tako u narednom periodu. I ovim putem pozivamo sve koji žele da nam se pridruže, da dođu. Takođe, mi imamo još jedno, mogu da pomenem, imamo kod Miška u Petnici negde dosta veliki broj pasa koji on tamo je kao zbrinjava, drži, mi idemo, nosimo hranu, slikamo, udomljavamo i ko želi da ode kod Miška u Petnicu. Ima mnogo lepih udomljivih pasa, samo mora lično da ode sa njim da popriča i da udomi nekog psa. Imamo dva puta, nosimo hranu i imamo šetnje. Ti psi su zadovoljni kad nas vide, oni su presrećni, šetamo ih dva puta. Pa jeste li zadovoljni kako sve to protiče trenutno sada u odnosu na ono kada ste počeli? Tako. Evo, ispratit ćemo sve vaše aktivnosti i vidjet ćemo se i ponovo i na terenu, ali i ovde u studiju i nadamo se da će projekat uroditi plodom i da će se situacija popraviti. Hvala vam na pozivu. Hvala vam puno na ovu stvar. Hvala i vama. Mi idemo na reklamu.
Evo, kako smo i obećali, sportski deo za sam kraj ovog jutarnjeg programa, ali ništa manje bitan. Sa nama predstavnici kluba, waterpolo kluba Valjevo, evo, Strahinja Jovanović, Srbije za 2006. godište, i to je to neko takmičenje na kom ste postvarili rezultat, možemo da kažem. Eto, Mario, obećali smo prošli put da ćemo doći i eto, držimo do obećanja. Povod je mnogo lepe, evo ova medalja, nadam se da mogu da kažem da smo u 2-3 navrata vodili po 3 razlike i da smo to priveli kraju, dobili smo gol razlike na kraju. I onda kad smo očekivali pobedu protiv Najsa, koji je bio tu najslabija ekipa, desilo se ono što... Strahinja, kakvi su tvoji utisci sa poslednjeg takmičenja? Evo medalja, dokaz da ste uspeli, možemo da kažem. U tom širom krugu, na tom spisku od jedno 40 igrača, međutim, nisam prošao dalje, ali vidjet ću da se pokažem bolje sledeći put, ako da Bog, da budem i da prođem i... Sigurno da ima, ja sam im rekao posle tog kampa za napredak. Moram da kažem da je ovo veliki uspeh za naš klub, ako uzmem u obzir da 50 klubova otprilike ima u Srbiji, mi smo ušli u 8. Znači, samim tim što smo ušli u 8 je veliki uspeh. Znači, treba da budeš zadovoljan. Treba da budeš zadovoljan, naravno, i rezultatom, ali iza toga stoji veliki rad i oni stvarno rade 2 put dnevno, ako znamo da su sad u... Vaših reči, tebi želim puno uspeha i da sledeći put bude više optimizma, jer imate potencijala, svakako imate dobre trenere koji rade sa vama i uspeh je sigurno na vašoj strani, verujem. Puno uspeha sada za vikend i u svim narednim takmičenjima, pa da se sledeći put ovde vidimo, da vas pohvalimo i sa nekim peharom ovde. Okay. Hvala vam puno. Evo, mi ovom pričom završavamo naš jutarnji program. Vama hvala što ste bili sa nama. Prijetan dan.